Dolazeći ovom Radik u posetu zemljoradničkoj zadruzi, videli smo da se radi na poljima, ovo vreme to nekako omogućava poslovanje, pre svega bere se duvan još uvek. Međutim, onaj najvažniji, da tako kažemo, posao jeseni vezan za najzastupljeniju kulturu kod nas, koju za kukuruz, još zapravo nije počeo. Kakva je situacija ovde u zemljoradničkoj zadruzi Radik? E sad da kažemo i u zemljoradničkoj zadruzi Radik i u Radiku uopšte, što se tiče kukuruza, kukuruz, oni ljudi koji planiraju u klipu da beru, oni su počeli da beru i oni beru i smeštaju u čardake. To je što se toga tiče. Međutim, što se tiče krunjenja, mislim da će to kasniti, odnosno već kasni, odnosno na ranije godine, zrno je još važno i ljudi izbjegavaju da krune, očekujemo navodno, najavljeno neko suvo, toplo vreme u toku oktobra, gde bi ta vlaga pala još za par procenata, ali čini se da su veliki odbici prilikom obračuna, znači troškovi sušenja i odbijanja. Znači, još jednom da ponovim, što se tiče same berbe kukuruza je počela, ali ljudi koji beru u klipu i smeštaju čardake. Naravno, sada je najpotrebnije sunce i vezano nekih 10-15 dana, možda i više, jer ono što je vezano i za berbu kukuruza jeste i priprema za jesenju set, ako poštujemo plodore, ako poštujemo sve, tu će se naći neko žito, verovatno, pšenica najverovatnije u najvećoj površini. Recite mi, vaša mehanizacija spremna je za sve ove radove? Što se nas tiče, mi smo imali ove godine, držimo se plodoreda, pa smo imali zasijano određenu površinu pod suncokretom, tako da smo mi ovog momenta neki 40 hektara pripremili za setvu žita. To govorimo o sobstvenoj proizvodnji. Što se tiče zemljoradnika, isto tako, bilo je suncokreta negdje oko 150 hektara, a dobar deo je, ili jedan deo je pripremljen za setvu žita. Mi smo išli ovu redukovnu obradu, odnosno tanjiranje, i to se vrlo lepo pripremilo. I ja sam namerno izbegao, bilo je u planu čak da se danas počne sa setvom pšenice, koju ja za moje 35 godina nikad nisam sejao 2. oktobra. Nek je očekao taj optimalni rok od 5. do 25. pa posle 5. počnem da sejem. Međutim, bilo je planirano da počnemo danas sa setvom. Međutim, najavljuju neku kišu noćus, a ostalo nam je još nešto zrele soje, ali radimo soju, skidam soju u Radiku, tako da danas planiram da radim to soju, a mislim da ćemo već sutra, najkasnije prekosutra, početi setvu pšenice.